Zdravo Stefani, evo nekako prelep povod za naše druženje. Odmah ću krenem sa pitanjima. Kako je došlo do toga da se prijaviš za Beoviziju? I jedan dan me zvao direktor Đorđe Trbović i pitao me, poslušao pesmu koju smo napravili Slavko Milovanović, Ana Sekulić, ja i Vlada Jončić, i dao je predlog prosto da ta pesma potencijalno ode na pesmu za Euroviziju 23. Ja sam njemu rekao da nisam baš siguran po tom pitanju, nisam znao šta da radim. Daj mi malo vremena da razmislim, jedno par dana. I kao, naš, razmišljam se, pitao sam tu još neke ljude šta misle, to mi je bio fazonu, nemam šta da izgubim. Kao, bolje da mi se nešto dešava u karijeri. I na kraju sam se opristao. I tako sam došao tu. Samo sam sačekao da, izađe spisak. Kada si video spisak, kako su si tada bila osjećanja? Neću kažem da je bilo neočekivano, kao imao sam ja tu kao možda aj 50-50, možda aj, ako ne odem, okej, bit će neka nova pesma, bit će nešto sigurno, ali neću kažem da nisam očekivao, jer kao verujem u tu pesmu, mislim da nešto može bude s njom i mislim da može da dobije mnogo veću prođu, da kažem, nego naprimjer što imala emocije. I evo, ja sam imala prilike da čujem pesmu, pa reci publici samo koliko će se ona razlikovati od pesme Emocije. Razlikovat će se poprilično. Poprilično. Ima pesme onako, da kažem, radio friendly. Mislim, imam baš osjećaj da će se vrti po radiju, tako nešto. Možda i prođe na Euroviziju, ko zna, to je isključivo na vama. Imam ozbiljne nade za tu pesmu, kao i uložit ću zadnji atom snage da pesma prođe što bolje.